E, važi, primili smo tvoju poruku, evo ja sam rekao Sandri ovde i ona sedi, upravo je ova devojka Nata na liniji, tako da budi na stand-by-u, šta da ti kažem, mislim, nemoj mnogo da se napiješ pa ne možeš da dođeš, ovako bolje budi polutrezna kao što si je rekla, to je tako ti najbolje.